I veliki pozdrav svima ljudi, s vama je Game Nord po posljednji put. Znači ljudi, imam nešto da vam kažem i da vas zamolim, a to je da prebacujem se na drugi YouTube kanal koji smo imali ja i moji prijatelji i sada taj kanal, kako se kaže, niko ne snima na njemu, a kanal je veoma napredan i ja mislim da bi trebalo da se prebacim na taj nalog, na taj YouTube kanal, zato što ne kažem ja da vi među sada smo dostigli neku cifru od 500, pa smo pali, zbog toga zato što ja nisam snimao i sve to, počela je škola i sve to, sada ne mogu da snimam trenutno, nisam u mogućnosti, zato što trebam 8. razred, trebam da učim, trebam za upis, trebam svašta nešto, ganjamo nešto, tako da ljudi, mnogo je teško i ne bude na vremena da bi snimao sada trenutno, ali ljudi, sve će to izmijeniti, tako da naći ćemo vremena, uvijek ima vremena za vas, tako da treba mi samo podrška na onom drugom YouTube kanalu. Drugi YouTube kanal će se zvati Redfi, znači Redfi, čita se Redfi. Taj kanal će biti isključivo namijenjen, znači nekim izazovima, da kažem, tako nešto, nekim, kako kažem, prosto neće biti namijenjen za gaming. Biće to i gaminga, ali prije svega će biti namijenjen kao izazovi neki, kao ne znam ni ja šta još, neki reakcije, tako svašta će biti na tom YouTube kanalu. Znači, bit će svega, poput da popijem, ne znam ni ja sada, ali ćemo kopirati drugi, ali nema veze, znači nalazit ćemo tu nešto, vidjet ćemo šta sve ima snima, znači imam ja dosta ideja, tako da ljudi, uz znak podrške i da pratite ostala dešavanja, da vidite šta će sve da se odvija tu na kanalu, zapratite link u deskripciji, znači sam kliknite na link, odete tamo i zapratite taj YouTube kanal, znači Redfi. Sada se trenutno zove Bloom Team, zato što ne mogu da promijenim, previše puta menjano ime YouTube kanala, pa će se zvati Bloom Team, ali ja ću se predstavljati kao Redfi, zato što taj Bloom Team se zvao naš, kako da kažem, to da nazovem, team. Sada taj team se raspoji i sada sam ja jedini ostao da snimam. I sada snimat ću na njemu, rekao sam već šta, znači samo se subscribeujte i čekajte videe, nije čekajte, izbacit ću ja danas, prvi video da se predstavim ko sam zapravo onima koji ne znaju, ko sam ja, pošto smo mi samo editovali kao neke fudbalske neki kao novosti i sve to, nije se niko od nas predstavio ko je, jedan je samo član se predstavio ko je, to je Uroš i to je to. Znači ljudi, tako da ne dužim ovaj klip, da odgledate do kraja i to je to za ovaj video. Nadam se da ćete mi pružiti malu podršku, da što pre doguramo do 1000 subscribera na onom nalogu, zato što sada imamo 660 subscribera i imamo 11.100 pregleda. Znači vi sada uporedite onaj YouTube kanal i ovaj. Ovaj YouTube kanal polako pada, zato što to sam ja video, zato što stvarno nemam vremena sada da snimam i ne kažem ja da sad kao ako nemaš vremena kako ćeš snimat na ovom drugom, naći se vreme, naći se sve, potrudit ću se da stvarno, pošto ne želim, ako je već ovaj YouTube kanal propao, ne želim i onaj da propane, zato što je strašno napredan, tako da do sljedećeg klipa na onom kanalu Redfi, vidimo se.